Dobar dan, youtuberi. Evo da vidite kako izgleda moja aparatura za snimanje videomaterijala. Evo, ovo je neki pritiskač za komin od rakije. Evo kako se ima dve rupe izbušene. A lepo sam našao plastičnu kutiju gde mora da bude ovaj tablet pod uglom da bi snimao sve što se dešava na ovom stolu. Eto, ovo nastavljeno je na sto. Vrlo jednostavno. E tako, pošto ste videli kako se ja snalazim, možda nastavimo.